Još jedna emisija u vašem gradu. Pozdravite vašu mamu. Danas predstavljamo AK-74U D-Boys RK-01. Ni dužeg imena, ni manje replike. Elem, reč je o standardnoj AK-74U replici sa preklapajućim kundakom. Replika je kompletno urađena od metala, razbijač plamena, prednji nišan, zadnji nišan, poklopac sanduka, sanduk, kundak, okidač i obloga okidača su kompletno metalni. Prednji rukohvat je urađen od plastike i to vrlo kvalitetne. Par ljudi sam uspio da nasamarim, pitajući ih je kako su zadovoljni kvalitetom drveta, bili su oduševljeni. Replika ima klasične performanse, karakteristične za sve replike D-Boys proizvođača. Iz kutije daje nekih 360-370 FPS-a, što ćete kasnije vidjeti na našem snimku. Posjeduje plastičnu hop-up komoru i sve ostale karakteristike, odnosno sve ostale stvari koje su karakteristične za kineske replike. U paketu sa replikom dolazi replika, što je sasvim normalno. High cap okvir u nekoj bakelitnoj verziji. Jedan od važnijih delova kompleta čistilica. Običan punjač. Remnik ili ti sling. Uzorak nekih bez veze kuglica. Baterija 9.6 1200 mAh. Delo replike je izrađeno kompletno od metala, što smo malo pre rekli. Prilično je čvrsto, nema nigde nikakvog pomeranja, sve je učvršćeno, nema krckanja, nema lupkanja, nema ništa. Doduše, replika je nova, ali od ljudi koji su kupili ovu i slične replike D-Boysa znam da su poprilično pouzdane. Znači, kupovina D-Boys replike po meni spada u izvršnu kupovinu nekog početnika, znači, koji neće da da baš puno novca da uđe u Airsoft, a želeo bi da uđe i da ima full metal repliku. Hop-up se nalazi sa desne strane i prilazite mu pomeranjem zatvarača. Poprilično se lako šteluje, posjeduje podeoke, sad ne znam koliko ćete videti na ovoj šipkici, i tako da svaki put kad vam se rašteluje znaćete na kom vam je podeoku replika, odnosno hop-up bio, i moćete uvek da ga vratite u taj položaj. Eto, toliko za ovaj put o predstavljanju ove replike. Vidimo se uskoro, nadam se. Sve najbolje, pozdrav!